Kao sećanje na umetnika ogromne stvaralačke snage, u Požeškoj gimnaziji prikazana je izložba crteža i grafika Ivana Tešića, po prvi put predstavljenih publici, svedočanstvo jedne umetnosti i prirode umetnika koji je prerano napustio ovaj svet. Pre par meseci njegova majka nas je pozvala da pogledamo njegove grafike i crteže, tekstove, u nameri da ih ponudi učenicima, da oni uče iz njih. Ja sam ko zna koji put tada mogla da sagledam portret Ivana onako kako ga vi i ja poznajemo, a nadam se kroz ovu izložbu i ovu priču da oni koji nisu imali tu sreću da ga poznaju, da će ga upoznati. Nekoga koji osjeća ovaj svet potpuno, iskreno, do srži, šta god da je radio, radio je samo zato što to voli da radi i zato što to može da radi jedino potpuno, iskreno, sadržajno, punim srcem. Ako kažemo za Ivana da je on bio umetnik, on je bio umetnik šta god da radi, čak i kada diše. I zato i mislim da nije izdržao u ovom svetu. Zato što nije mogao više da diše u njemu. I znate šta mi je žao? Žao mi je što se sve ovo nije videlo pre 20 godina. I žao mi je što je neko, kada je počeo, sve to završio. Napravio jedan krug, potpuno vidljiv i završen onda kada je trebao da krene. Ivan Tešić završio je Požešku gimnaziju, nakon čega i osnovne studije na Fakultetu umetnosti Univerziteta u Prištini na odseku grafika. U Požešku gimnaziju vratio se kasnije kao profesor i za vreme od godinu dana koliko je tu proveo, njegovim zalaganjem održana je izložba učeničkih radova animacije. Kao nastavnik likovnog radio je u osnovnoj školi Emilija Ostojić i njenim izdvojenim odeljenjima u Rogama i Srednjoj Dobrinji. Kolegi i prijatelji pamte ga posebno po mnogo čemu. Teško je zato što zaista je nemoguće se navići na to da Ivan Tešić, naš Teša, nije više sa nama. Lepo zato što postoji jedno jako vredno delo. Mi smo bili generacijski ispisnici i nas je upravo stvorila zajednička ta fascinacija umetnošću. Od svih nas u generaciji on je bio najtalentovaniji, bio je podjednako talentovani za likovni izraz i za književni tekst, a i tekako i za muziku, po čemu verujem da je najviše prepoznatljiv u našem gradu. Zaista mogu da kažem da je on bio onaj dobri duh Požege i da je jednostavno ostala zaista jedna velika vrednost i sa večerašnjom izložbom želimo da pokažemo našim sugrađanima nekoga ko je zaista nadilazio jedno apsurdno vreme u kojem smo živeli upravo žudnju za umetnošću. Ivan Tešić bio je jedan od osnivača benda The Mother Ship Orchestra koji je nastao 2005. godine i njegov član do kraja svog života. Njegov poslednji koncert bio je 4. decembra 2021. godine u Kompakt dvorani. Bio je bas gitarista i radio je većinu aranžmana za pesme i prema rečima kolega iz benda unosio je veselu atmosferu u grupu i predano se posvećivao stvaranju muzike. On imao talent za još jedno 10 osoba i stalno smo se svi čudili kako je, mislim, gde je on to pokupio, kojim je to on putem prošao koji mi smo zajedno prošli, da se to njemu zalepilo, da je znao sve to o pesmama, o muzici, o umetnosti uopšte, ali to je jednostavno nekako postojalo u njemu od prvog trenutka. Da je sa njim sve o čemu smo maštali uvijek bilo nekako moguće. I kada smo pričali o tome šta želimo da postanemo, kakvi da budemo ljudi, muzičari, mi smo već bili tamo, to je sa njim bilo moguće. I zato mislim da je važno da se o njemu priča, o njemu i o takvim ljudima, zato što je to ono što će nas u stvari spasiti. Pored oživljavanja sećanja na ovog talentovanog svestranog požeškog umetnika, izložba za cilj imala i da novim generacijama Požežana, koji za Ivana možda nisu čuli, ukaže na njegovo delo, koje će nekima možda poslužiti kao putokaz. U sklopu otvaranja ove jedinstvene izložbe, učenice Požeške gimnazije pročitale su i nekoliko tekstova koje je Ivan Tešić napisao. Mi koji smo ga poznavali, naravno da čuvamo sećanje na njega, on je bio takva ličnost da je apsolutno nemoguće ne setiti
ga se bukvalno svakog dana, ali postoji i to delo koje treba da bude neka vrsta i putokaza ka toj umetnosti, naročito u ovim vremenima koja nisu baš naklonjena umetnosti, ali postoji i dalje ta neka fascinacija i naravno, kada mi govorimo o našim dragim sugrađanima koji su zaista učinili nešto, često i ne znamo ko je u pitanju, da li je neka melodija našeg sugrađana ili ne, ali da, mi imamo nešto jako vredno. Nažalost, desilo se da u poslednjih nekoliko godina da nisu više sa nama baš neki koji su učinili Požegu prepoznatljivi ne samo u Srbiji, nego i dalje od ove zemlje. Povodom ove izložbe rečeno je da je Ivan Tešić skoro na samom početku već definisao svoj kraj i da postoje takvi umetnici koji jednostavno snagom svog bića zgrabe emociju čitavog univerzuma, prožive je i zaokruže pre vremena.